Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Gabriela iz Jagodine. Izvolite. Pozdrav za vas, Olja, i za vaše goste. Posebno za gospodina Antonića. Glasa za predlog broj 2. Koji je inače i bio tema ove emisije. Mislim da je gospodin Antonić rekao uglavnom sve ono što i ja mislim. S tim što bi se osvrnula samo na jednu stvar. Mnogo se govorilo o servilnosti, a ja bi gospodina Jeremića izdvojila kao političara koji ne bi spadao u grupu servilnih političara. To je jedna stvar. I govorili ste o suverenitetu, a mislim da građani su prvenstveno oni koji čine suverenitet, pa ja kao građanin mislim da imam isto, barem jednako pravo kao i premijer i kao vlada i kao predsjednik da podržim gospodina Vuka Jeremića. Hvala vam, prijetno. Izvolite, dobroveče. Alo, dobroveče. Izvolite. Blaško Temunović iz Subotice. Pozdravljam sve prisutne i teo bi da glasam za predlog broj 2. Da li treba da obrazlažem? Ako želite, ako ne. Pa da, ja bi samo rekao da o taktici je bilo nešto reći. Mislim da političari nemaju taktiku ni približno dobru kao što imaju sportisti. I o njevoj taktici bi se jako moglo puno diskutovati. Mislim da je u negativnom smislu taj donešena ta odluka. Koja je bila negativna odluka? Ne ili da? Da iz Srbije nema predstavnika iz diplomatije. Dobro, znači kraj je ipak srećan. Da, a sad ja bih još nešto da pojasnim, pošto građani Srbije nisu možda svi informirani najbolje. Pa ajde ih ostavimo u misteriju još neko vreme. Hvala vam, prijetno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Zorica Dušić iz Bora. Glasam za predlog broj 6. Zbog toga što su mi baš upravo zbog toga ugrožena sva osnovna ljudska vitalna prava. I ujedno bih i pozdravila gospodina Jankovića i zamolila bih ga da me primi. Jedno me je isto, sad bih kao a priore prethodnik otkačio, da mi objasni kako to štiti građana sva ljudska prava, a u stvari otkačenje. A da ne bude da je jedini koji vas je otkačio laku noć. Hvala. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Mile iz Izvora. Pozdrav za sve u studiju. Glasam za predlog broj 2. Iako može jedno kratko samo pitanje za gospodina Jankovića. Gospodin Janković je rekao da Nobelova nagrada se dodeljuje onoj osobi koja se zalaže za bratimljenje naroda, za jedinstvo, za ljubav, slogu, da bi ceo svet trebao da bude jedinstven. Je li tako on rekao? Ove godine se dodeljuje tako. Da, tako se dodeljuje, da. A gospodin Antonić je rekao da taj disident Kine, što je u zatvoru, on se zalaže za rascepkavanje Kine na 18 država i za ne znam tamo šta je još. Pa kako je on to, gospodin Janković, procenio da ovaj se zalaže za rascepkavanje, to je nešto suprotno od jedinstva. Kako je on to procenio da on treba da dobije tu nagradu? Da on treba da ide tamo lično i on to procenio. To da mi objasni. Važi. I ako još jedno možemo samo koncentraciju. Halo? Nemaš koncentracije. Hvala ti. Ne. Stroga spravila. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ljena ovde. Gospođa Olja, pozdrav vama. Vašim gostima. Podržavam gospodina Jeremića, naravno. Jer naša vlada odavno ima crvene uši, pa smo i mi počeli se stidimo od naše vlade. Šta je najjači utisak? Najjači su naravno broj 2. Broj 2. Dobro. Ja večera sam isto pocrvela kad sam vidjela da je gospodin Krkobabić dao penzionerima 1% povećanje. Dobro. Hvala vam, prijetno. Izvolite, dobroveče. Halo. Izvolite. Vesna Petrović iz Vranja. Htela bih da glasam za predlog broj 2. Zbog toga, zato što su smešni i zato što su po ko zna koji put pokazali da ne znaju šta rade. Dobro. Između ostalog, i ovaj maneken
odnosno disident, koji je strašno smešan, pokazuje da stvarno ne zna šta radi. Dobro. A htela bih da postavim jedno pitanje Zaštitniku građana. Mogu? Možete. Kako je moguće da će ovakav Zaštitnik građana zaštititi ovaj napaćeni narod, ako ga je na tu funkciju, znamo, postavila ova lažljiva i marionetska vlada? Hvala vam. To samo znači da je on isti. Hvala vam, prijatno. Izvolite, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Ja bih hteo da glasam za predlog broj 2. Ako može, mali komentar. Ajde. Moje mišljenje, slušajući celu ovu diskusiju večeras, ipak mislim da je naša kompletna spoljna politika pod uticajem, pod direktnim mešanjem Evropske unije. Stvarno to mislite? Hvala vam, prijatno. Halo? Šokantno. Ostalo nam je još 4 minuta do kraja. Saša, prvo pitam vas, dakle, najviše je bilo nekako pitanja za vas, ali i utisak je taj da u opisu radnog mesta Zaštitnika građana spada i to da mora da trpi sve. I da, dakle, što god građani rekli, da vi nemate pravo da se vređate, kao što nemate pravo ni da govorite baš šta mislite. A utisak na ovom malom uzorku koji smo čuli je vi nas otkačinjete. Pa ili otkačinjete ili šta radite zapravo? Svaki građanin koji se obrati bilo telefonom, bilo mailom, bilo poštom na isti taj način dobije vrlo jasno i detaljno obrazloženje, dakle ne pravničko, već suštinsko, zbog čega možda nešto nije u nadležnosti Zaštitnika građana ili možda zašto građanin nije u pravu. Ono što bi trebalo da nas ohrabri sve da je ove godine vođeno nekih 2000 postupaka kontrole, dakle ja imam pravo da kontrolišem postupanje organa uprave, da u tih 2000 postupaka nijedan organ uprave, sem Visokog savjeta sudstva pomenutog i Beogradskog univerziteta. Dakle, od 2000 postupaka samo 2 organa su ignorisala zakonska ovlašćenja Zaštitnika građana i nisu sarađivala. I u nekih 15% situacija u kojima se ispostavilo da je zaista samovoljom organa vlasti prekršeno neko pravo građana, dakle 80% takve situacije su ispravljene u onom što zakon ostavlja kao rok. Istovremeno ja daleko od toga da sam zadovoljan načinom na koji naša uprava shvata prava građana. Mnogo toga treba da se promeni, između ostalog da uprava postane mesto gde će dolaziti najkvalitetniji državni službenici, a ne da to budu banke, osiguravajući zavodi i tako dalje. Tek onda ćemo u startu imati kvalitetan odnos, dakle kad bude postojala pozitivna selekcija i tada će građani imati manje razloga da mi se obraćaju. A da paralelno govorite o tome i čini mi se da nema ni jednog vašeg nastupa u kome ne kažete to da vi nemate pravo na politički stav, da se vi ne bavite dnevnom politikom i da ste vi Zaštitnik građana, ali ipak vi na to mesto dolazite na predlog političke stranke. Svugde u svetu, pa i kod nas postoji jako komplikovan način za izbor Zaštitnika građana. Kod nas je, s obzirom na prošli ustav, kad je donet i zakon, napravljen sistem. Ta komplikacija traje tako da za smenu, ali i za izbor Zaštitnika građana treba da glasa više od polovine ukupnog broja svih članova Narodne skupštine, što ipak obezbeđuje neki legitimitet. Ali moje pitanje je ko je vas predložio, koja je politička stranka? Demokratska stranka Srbije je bila ta koja je dala moj predlog Odboru za ustavna pitanja, koji je jednoglasno prihvatio i prosledio Narodnoj skupštini. A to znači da ste vi bili član Demokratske stranke Srbije? Ne, nisam bio član ni te, niti bilo koje druge stranke i zakon mi ustavi zabranjuju da, pogotovo dok vršim ovu funkciju, budem član bilo koje stranke. Šta je vaš najjači utisak? Od ovih, pa sigurno 2. Lagao bih ako rekao da nije, ako bih rekao nešto drugo, iz naravno više razloga, ali imam jedan koji nije na vašem spisku, a koji govori o tome kako mnoge svakodnevne teme prolaze pored nas dok se mi bavimo visokoparnim stvarima. Voleo bi da malo više obratimo pažnju na ono od čega nam zavisi kvalitet života.
Romi ispod Gazele kada su iseljeni, to je trebalo da bude i jeste jedna od akcija koja će smanjiti diskriminaciju i biti u korist tih ljudi. Jako mi je drago bilo kada sam čuo recimo da je Filološki fakultet organizovao jednom sedmično odlazak studenta volontera u naselje u kojima sad žive ti ljudi da bi sa decom radio i čitao im književna dela, dakle kako bi ta integracija ipak tekla, a ne svelo se pitanje Roma na izmeštanje ispod Gazele na neko drugo mesto. Baško, šta je najjači utisak? Pošto smo dovoljno pričali od 2 na 2 će se indirektno i vratiti, meni je 6. Zato što negde odavno smatram da je ozbiljna reforma sudstva, ona može mnoge stvari u ovoj zemlji da reši, od nje mnogo toga zavisi. Od toga koliko možemo bezbedno da hodamo ulicama pa do visoke korupcije i sprege politike i sveta kriminala. I mislim da je ta reforma nešto što je izuzetno važno i bitno za sve nas. Utisak van? A utisak van, doneo sam današnju Politiku. Karikatura, ako možete da hvatate, Duška Petričića na temu o kojoj smo pričali. Kao što vidite, ako se baš ne vidi precizno tu, ovoj gore gađani jajima, trulim jabukama za pretpostaviti gospodin Jeremić, a u rovu šancu, ne znam, sa isturenom njegovom je predsjednik Tadić. Mislim da je ova karikatura izuzetno ilustrativno odgovara na neka pitanja koja smo mi ovde postavljali. A naslov je tester. Dobro. Najjači utisak? Da, isto broj 2, a van liste, ne znam da ste primetili da ove nedelje, kada je opozicija u pitanju, ono što je bilo interesantno jesu nastupi poslanika ove napredne stranke bivšeg generala Delića, koji je javno tvrdio da on ne podržava hapšenje Ratka Mladića i da on to nikako ne bi radio, pa kad su ga pitali pa nije li to suprotno stavu njegove stranke, on je rekao pa ne znam, ali moj stav je takav. I onda posle toga se drži konferencija za štampu, Tomislav Nikolić ispred, general Delić iza. General Delić onako u jednoj skrušenoj poziciji i onda Nikolić kaže da je stav napredne stranke takav i tako, kada je u pitanju Mladić, da tu nema nikakvog nesporazuma, nerazličitih mišljenja. Onda nastupa sam Delić i on kaže takođe da on podržava stav stranke i da su novinari pogrešno interpretirali. Da su mediji izvodili iz konteksta. To je lepa formulacija, izvođena iz konteksta. Hvala vam najlepše. Najjači utisak protekle nedelje je predlog broj 2, dakle crvene uši. Gledalci koji su večeras glasali SMS-om su uradili nešto što se obično ne dešava. Znači, obično je se glasa za isti predlog. Oni su se opredelili sa istim brojem glasova za predlog broj 1 i predlog broj 5. Dakle, za osvajanje Davis Kupa i za Stanka Subotića i njegov canizam. Vidimo se za 7 dana. Sve najbolje.